kod naplatne rampe smo, kod Matejevca. Nećemo za Beograd levo na autoput. Pravo za Matejevac. A tamo u daljini zabeleo se Kamenički vis i sve ove planine oko njega. E pa, tamo ćemo ići. A Kamenički vis je u oblacima. Opa, ući ćemo u oblake. Idemo! Čegar, mesto sukoba Turaka i Srba, 1809. godine. Stevan Sinđelić, čegarski junaci. Sneg i brda oko Kameničkog visa. A, čujem, tamo gruvaju i topovi. Mislio sam da je to ovaj. Nije. Tamo iz daljine se čuju. To su Slavu Vučića koji još uvek nije tišao iz Niša. Čuju se. A mi baš u daljini, ovamo gde su oblaci, imamo naš cilj, Kamenički vis. Uživajte u lepim predelima. I sa ove strane, a Niš u daljini. Eno ga. Duva Vetić, idemo u oblake. O, Kamenica, zabeleli se krovovi. Tamo levo je selo Brednica u brdima, a mi ćemo pravo. Tu gde mi idemo, nema ga Kamenički. Evo tu baš gde je oblak. Iznad Kamenice smo i evo ga Niš u daljini. A ovo između je Vinik. Sa druge strane Niš, ali onaj deo oko Duvanske industrije. Evo kakvi lepi predeli. Zabelelo se sve. Evo i mene u nebesima. Odavde je još bolji pogled. Niš! Još malo pa smo na topilu. Evo ga. Penjemo se. Ovde je najžešći uspon. Ko želi na izletište Dabila, može. Ima i voda teče. Ne pije nam se sada voda, nije vrućina. Izdržat ćemo današnji trening, oko 25-27 km, bez vode. Raskrsnica za cerje. Evo, mi ćemo na Kamenički vis. Oh, kako je lepo. Dobar dan. Pozdrav Rogoče, kako ide? Ide. Sila si, ej, sila si. Pok. Stigo sam. Evo, Zoki, moj drug. Pošao na Kamenički. Tako je, tako je. Ali pešak. Pešaka, Ajde, ja ću malo trčati. Prošle godine u ovo vreme sam shvatio da sam poprilično bez kondicije. I 15. decembra sam počeo da hodam. I pešačenje je sport. Pa jeste, malo sam težak za trčanje. Znači, ja sam mnogo trčao, sam džugirao mnogo. E, super. Idemo, Zoki. I... Pa kao razlenica jeste. Jeste razlenica, evo. Ovo, da, da. Inače, penjem se po planinama, da znaš. Pa ajde. Uživajte. Sa mnom. Pravimo razglednice za novu godinu. Evo iz ovog ugla. Aha. Dobro, nije mnogo klizao. Ovde od raskrsnice već mora da se pazi. A inače, super. 11. kilometar, još 2 kilometra i nešto. I na vrhu Kamenskog. Uz brdo. Evo i odavde pogleda. Boriće. 11. kilometar završen. Ovde je već klizavo. Biće
opasno ako se opustimo niz brdo kada se budemo vraćali. Penjemo se još kilometar. Pogledajte ovo divnu sliku. Pali još samo da je da mraz. Jelen. Kako lepo po snegu trčati. Takav pogled na Niš. A evo ga i moj drug Veliša koji vozi. Čisti put. Kako je, mladiću? Ajde, idemo na kamenečke. Prati, vidimo se, pozdrav. Evo još jednom pogled na Niš. I za par stotina metara smo na kamenečkom. I evo nas na kamenečkom visu, kafanče i osmatračnica. Ajde da pogledamo sa osmatračnice šta se vidi. Ua, vidi se jedno veliko ništa. A s ove strane, evo na bržuljku, se neka dečica sankaju. Kafana, evo mene na osmatračnici sa koje se ne vidi niš. Mi smo u oblaku, ali lepo smo se nadisali, još uvijek dišemo sveži vazduh. Razlika je drastična od onog vazduha u Nišu, zagušenog. Evo, ostaćemo još malo, to bi bilo to. Pozdrav sa kamenečkog visa.